Učenici specijalne škole Bubanj u gradskoj kući pevaju i igraju čas dana škole. Neki od njih su i manekeni i prikazuju modele majica koji su sami oslikali. Prilika jeste svečana, ali je i pravo mesto da se naglasi koliko je inkluzija važna i koliko je važno da se ovoj deci obezbedi sve što im je potrebno. Mi hoćemo da dignemo svest da u našem društvu postoje i ovakva deca. Hoćemo da dignemo svest da je cilj da se njima omogući normalan život, normalno funkcionisanje, normalno odlazak u bioskop, na igrališta, predstave i sva druga mesta koja su pristupna i dostupna za nas koji smo išli u redovne ustanove. Hoćemo da uvežemo sve relevantne karike u našem gradu i šire, da se svi uključe, da daju svoj doprinos na način na koji je najlakši njima. Takođe i naše građanstvo da upoznamo čime se naša ustanova bavi. Specijalna škola u Nišu osnovana je 4. januara 1953. godine i tada se nalazila na Paliluli. Danas je na Ledenoj steni i nju pohađaju deca od predškolskog do srednješkolskog uzrasta.